Sada ću da vam pokažem kako da u Kodiju dodate filmove, serije, šta kažem, već šta vas interesuje u omiljeni folder. Znači, ajde da kažem, znači šta bi to moglo da bude. Znači, otvorili ste filmove, na primjer, i sad našli ste jedno 5-6 komada što bi vam trebalo, na primjer, što jednostavno što ste mislili da će da pogledate kasnije, nemate sad vremena, ili tako već. Znači, jednostavno, napravite neku listu kad budete imali vremena da ih pogledate i tako. I onda, znači, da krenemo. Sad, na primjer, navodim primjer, hoće da pogledate, znači, ovo Anabela 2, znači, samo desni klik na nju i dodaju omiljeno. Znači, hoćemo sledeći, znači, opet desni klik, dodaju omiljeno i, znači, Čuvari plaže, naravno, i dodaju omiljeno. I sad, znači, idemo, evo, omiljeno, znači, kliknemo i evo, i to su ta 3 filma što smo ih izabrali, znači, onda pustimo jednostavno kad imamo vremena da ne bi išli ponovo, da ih ne bi ponovo tražili i tako. Znači, ja kad hoće da izbrišemo, znači, evo, znači, ukloni i to je to. Ukloni. To je to, nadam se da sam vam pomogao. Ako vam se sviđa, lajkujte, ako se ne sviđa, dislajkujte. Tako, ovo principu se pretplatite na kanal, jer bit će ovoga još. Ćao.